Kanal Eksplozija vam prikazuje. Naša veza nema budućnost, rekla je Dalila danas i stavila tačku na odnos sa Dejanom. Nema više živaca za njega. Dalila Dragojević je rešila da bude iskrena, pa je tako priznala da ne vidi budućnost sa bivšim suprugom Dejanom Dragojevićem. Dalila Dragojević oterala je Dejana Dragojevića od sebe, a sada je rešila da otvori dušu jer je dobila pitanje od gledalaca. Ako si bila iskrena, ako tako kažeš, što ne budeš iskrena prema Dejanu i ne kažeš mu da ne vidiš budućnost sa njim, glasilo je pitanje. Ja sam to njemu i rekla, nema budućnosti, ne znam ja kako on shvata, kažem onako kako shvatam da jeste. Kad god smo bliski, znam da mi zamera i ja isto počnem da zameram neke stvari. Smatram da sa ovim što se sada dešava nema budućnosti, rekla je Dalila. Ne u ovom momentu, ali smatram da nema budućnosti. Ne kažem da se neće promeniti, ali ja sam i njemu rekla jutros da nemam živce, da mu se pravdam i objašnjavam. On vrlo dobro zna kakva sam ja, da sam uvek prebacivala i ja stvarno ne mogu da se objašnjavam, rekla je Dalila. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.